Dobro. 6. februar 2017. godine. Ponedeljak. To znači nova radna nedelja i kogod da ima nameru to da radi, mislim da radi posao, neka mu je srećno, svaka čast. Ali zna se kako ide ritual. Pa ne može to tek tako, došao sam na posao, odmah sam uzu papire, pa gledam, pa zovem, pa radim, pa ne može. To možda negde tamo gde nisu razvijeni. Mi razvijeni radimo to drugačije. Mislim, razvijeni ako korpulentni. Mi lepo dođemo, pa prvo dobacimo koju svima usput, pogotovo ako nešto žensko ima, mislim na muškarce, a onda kažemo koju lepu visprenu, onako nešto dobacimo, tako kako red i običaj nalaže, pa onda tek uđemo unutra, ako uz naklon, kako je, dobro je. I tako, hoćemo na kaficu, hoćemo na... Nema ko neće na kaficu. To, pio, ne pio, svi hoće na kaficu, zato što tih nekih 15-ak, hajmo na sat vremena. Mislim, teo sam kažem 15 minuta, pa se nasmijao sam sebi. Tih sat vremena je najslađih sat vremena u toku radnog dana. Posle idu neki slađi još momenti ili slatki momenti, ali ovo je najlepo, pogotovo ponedeljak. A što je ponedeljak, dobar dan. Nemojte vi meni da kukate na ponedeljak, neću ni ja, jer ja volim ponedeljak, jednako kao i utorak. Sreda je dosta nategnuta, ali kako idemo ka kraju nedelje, onda nam se raspoloženje... Kažem sreda zato što već puna dva radna dana su prošla, pa smo iscrpljeni. Vidite, treba popiti sve te kafe i pričati sa ljudima, tako, časkati malo laganica i tako dalje. E, onda dođe neko pa te pita, jesi uradio ono što je trebalo? I onda ti kaže, vidi. I onda kreneš, Mika je kriv, Pera je kriv, nije mi donao na vreme, evo sad ću ja, sram da ih bude bilo i tako da. Tako to ide kod nas, zato smo mi ekstremno razvijeni u tom pogledu. E sad ovako, današnji plan rada ide, naravno kafica tu je, pa isto ja nisam ništa tu neki izuzetak, jer meni to isto tako koji vama. Dakle, vrlo sam Nušin, gde si Nušin, što radiš? Čovjek ovdje gleda ovako, stavio ruku na glavu, duboko se zamislio, gleda ove naslove ovdje, neću ni ja da ih gledam više, već sam pogledao, nemojte ni vi. Dakle, isto tako smo došli, malo smo pročeskali i evo. Sada očekujte me da vam kažem šta će danas biti na ovom dnevnom redu ovog stola. E pa odmah ću da vam kažem ovako. Brat Miloš Stojković dolazi da pričamo o nedavnoj poseti gospodina Ciprasa koji je bio ovde. Naravno nam je bilo svima drago, to je prijateljska zemlja, prijatelj nam je u pitanju. I o tome će biti reči u ovom prvom poluvremenu. U drugo poluvreme će biti potpuno drugačije. Stiže Irena Kulić, naša drugarica iz Dimničara. Pričat ćemo o tome, naravno, ali ćemo također biti u društvu Leone Rogić. Ako se pitate ko je Leona Rogić, onda ću da vam kažem da je Leona Rogić jedno divno dete, devojčica od 14 godina, primjer, ali zaista primjer i meni posebno drago da to najavim i zato budite sa nama, pogotovo budite tada sa nama. Leona Rogić dolazi sa mamom, odnosno i sa Irenom, zato što su njih dve znaju. I onda je tako ta priča i išla, pravo da vam kažem, ali čućete sve potanko i vidjet ćemo neke tu snimke. Upoznat ćemo dobro Leonu Rogić jer treba da zapamtimo, to je jedno divno dete koje već pronosi slavu naše zemlje širom sveta, ali kako, to ćete čuti. Ako vam samo kažem da ustaje svako jutro oko 5 ujutru, da bi već oko pola šest, najkasnije u šest, bila na treningu, tako rano, da, dobro ste čuli, tako rano, i da je uči noću da bi sve postigla, a pritom je odlična učenica i pritom se preselila iz Subotice u Beograd, sve zbog te svoje ambicije da postane jedna velika sportska zvezda, a na dobrom je putu da to i učini. Zamislite Srbija, pa imamo nekoga ko će se takmičiti. Znate, ono, Fünfkommacht, Fünfkommacht, pa tu zviždimo, pa pljeskamo i tako dalje, pa onda one divne melodije, pa onaj balet na ledu. Sve ćemo to da pričamo od 11 sati. E, dobro. Sada ćemo da vam predložimo da pogledamo jednu divnu numeru koja se zove Marija u žutom. Zašto Marija u žutom? To je ona divna pesma Marija meta kitrina. Da, da. To nema ko ne zna. To znate. E, međutim, ne znate o čemu se radi. Garant ne znate o čemu se radi. A radi se, Boga mi, kao da smo mi pisali. Kao da je komšija Pera sa komšija Jocom uzeo pa pevao tu pesmu. A slušajte, molim vas, i biće, vidjet ćete gore u desnom ćoškiću idu kadrovi Atine. Prelepi kadrovi iz drona, onako iz vazduha, najsvežiji. To sam ja tu utkao.
A ono što ćete vidjeti s leve strane je divna devojka u žutom, tako se i zove pesma, Marija Meta Kitrina, znači devojka u žutom. A šta priča ta devojka? E, to ćete da vidite, evo, baš sad. Maria Meta Kitrina, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Maria Meta Kitrina, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Τον άντρα μου τον αγαπώ, το γείτονα καλύτερα. Μαρία με τα κιτρίνα, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Μαρία με τα κιτρίνα, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Μαρία με τα κιτρίνα, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Κι ο γείτονας τριανταφύλλο, για να πατώ στο μαρμάρο, να κόβω το τριανταφύλλο. Μαρία με τα κιτρίνα, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή τον γειτόνα. Μαρία με τα κιτρίνα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Μαρία με τα κιτρίνα, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Ωπα! Μαρία με τα κιτρίνα, ποιον αγαπάς καλύτερα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γειτόνα. Μπράβο, ma ko bi rekao, ma ko bi rekao. Ja sam ovdje malo pričao o našim običajima. Krenuo sam pričao o tome kako je ponedjeljak jedan divan dan, kako je se u našem narodu posebno divan zbog toga što počinje nova radna nedelja, a mi koji želimo i stremimo oko nove radne pobede, mi prvo šta radimo? Prvo popijemo kaficu jedno sat vremena, pa onda se pozdravimo tamo, gledamo da nešto kažemo pametno, pogotovo ako je ženski rod u pitanju. Pa onda tek, ako uđemo unutra, tek onda uđemo i pogledamo malo štampo, čisto da se ovako... Pa polako! E, zato mi volimo ponedjeljak. Gde ćeš da žuriš? Polako, prijatelju, svuda ćemo da stignemo. Da li je tako u Grčkoj? Tako je. I to u Grčkoj je tako svakog dana, znate. Grci imaju taj ono lagodni deo svakog dana. Ako dođeš u neku instituciju u 7:30, odmah znaš da ne možeš ništa da završiš. Pale se kompjuteri. Pije se kafa, ponekad cigaretica, znate. I onda kažu oni, se mija ora, dođi za sat vremena, tad su slobodni. Nekada su čak imali za vreme ovih bivših vlasti, imali su, to je živa istina, a ljudi ne mogu da veruju, imali su naknadu za redovno dolaženje na posao. Znači, ko dođe na posao u 7:30, on svakog dana i poštuje to, onda ima povišicu zbog tog poštovanja.
Znate, pa to kad bi ovi naši uveli, mi bi bez svih para ostali, toliko naši ljudi redovno dolaze na posao da bi ova vlada morala da kapitulira i da bi sve pare dali na tu košicu. Ne bi bilo štednije, MMF bi se odmah razljutio, odmah bi tamo neke signale negativne dao i negativne izveštaje. Ko ne zna, brat, Miloš Stojković, teolog, verski analitičar, poverenik Hilandara, i ovdje u posebnoj funkciji da nam malo približi taj grčki narod, da, fenomenalno, kao materni jezik da priča grčki. I tu je bio je naravno sa Aleksisom Ciprasom koji je nas posjetio pre neki dan, naravno, premijer Grčke. I ja sam očekivao, trebalo bi nekako da se dogodilo, da ga možda vidimo ovdje za ovim stolom, ali dobro, shvatili smo da je kratko vrijeme i da nije mogao. On je bio dakle, u zvaničnoj posjeti kao premijer i onda je taj protokol zvanične posjete bio tako uređen da se znači ne gostuje ni na jednoj televiziji zvanično, nego da se televizije prijave vladi Srbije i Ministarstvu spoljnih poslova za praćenje tih aktivnosti. Dakle, dobili su mediji predstavnici, novinari, predstavnici medija akreditaciju i oni su pratili te događaje. Izuzetno značajna poseta grčkog premijera. Kažem, drago mi je da je to moj prijatelj. Ja sam za vrijeme svojih studija u Grčkoj upoznao njegove najbliže saradnike, njegove rođake i tako je došlo do toga da on postane zaista moj bliski prijatelj i to smo dokazali. Između ostalog, kada smo neki mediji su to nije trebalo, ali su mediji to objavili, mi smo bili u jednom beogradskom klubu zajedno. On je mene pozvao telefonom, bilo je negde 11:30 uveče. On je završio večeru sa premijerom. Tu na toj večeri su bili i još neki ministri. Jedno kulturno-umetničko društvo je također nastupalo i tako sada da ne otkrivam sve detalje baš te večere. Ali me je onda nakon toga pozvao, bilo je negde oko 11:30, zvoni mi telefon. Ja sam bio u Beogradu, ja smo prethodno bili zajedno na ručku koji je priredio Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova. Na tom ručku su bio je ručak bez kamera u kristalnoj sali Palate Srbija. I na tom ručku su prisustvovali Slavica Đukić-Dejanović, Aleksandar Antić, ministar energetike, ministarka bez portfelja, ako se ne varam, za brigu o porodici. Vidjet ćemo kako ume da brine o porodici i o natalitetu. Bio je ministar Aleksandar Vulin i bio je naš ambasador u Italiji. Novoizabrani, inače pomoćnik ministra spoljnih poslova, bio je grčki ambasador i predstavnici grčke delegacije, dvojica, trojica, bio je moj veliki prijatelj i drugi brat, portparol Sirize i prvi specijalni savjetnik Aleksisa Cipras, znači najbliži saradnik gospodin Vangelis Kalpadakis. Inače, to su sve mladi, da znate, ljudi koji su 81. drugo godište. Stvarno. Znači, zaista jedna mlada garda, da tako kažem. I mi smo bili na tom ručku. Nakon toga smo bili isto zajedno u hotelu Metropol na biznis forumu koji su organizovale privredne komore Grčke i Srbije zajedno. I nakon toga su oni onda imali neku večeru sa premijerom. 11:30 zvoni telefon i Cipras kaže meni, ja bih da izađem na piće ovako. Da, tako je bilo, verujte mi. I ja sam onda istog momenta pozvao neke svoje prijatelje. Između ostalog, bio je u tom društvu i vlasnik naše televizije, gospodin Zoran Bašanović. Jeste. Bili smo zajedno i bio je Bratislav Jugović, kandidat za predsjednika Srbije, isto također moj prijatelj. I bio je Boris Malagurski prisutan tu, također još neki tu naši prijatelji, drugari. Ja naravno na naš poziv i zaista smo se potrudili, ostali smo do skoro 4 ujutru. Nije spavalo, dakle, nije mu se spavalo. Nije mu se spavalo, pevali smo između ostalog i ove grčke Marija pesme. I ono što je zanimljivo, Ciprasove omiljene melodije su Bregovićeve melodije. Voli Bregovića. Voli Bregovića i voli Kusturicu. E, ajmo sad, neko se javlja da čujemo ko, ako ste tu, izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdravljam vas i vaše gosta.
Hvala. Prvo da vam se zahvalim na odličnim emisijama koje ste imali do sada i posebno pozdravljam ovog vašeg gosta koga vrlo često pratim preko vaše televizije i drago mi je da daje ono što nama kao Srbima i treba. Ali sad zovem zbog jedne druge stvari, nadam se da vam neću oduzeti mnogo vremena. Želim da vas obavestim da 13. Ovog meseca u 12 časova u parku Hajduk Veljko, to je Čošak Nemanjine i Sarajevske, održava se miran protestni miting akcionara Beogradske konfekcije Beko. S obzirom da smo se u tri navrata obraćali vašem uredniku i gospodinu Jakšiću, molim vas u ime 4551 akcionara, ako je ikako mogući ili svi drugi to neće, da pošaljete nekoga da bukvalno izveštava po pitanju tog, jer 15 godina traje, ovaj 15. godina stečaja, pa dete za 15 godina krene u gimnaziju, a mi za 15 godina nismo u stanju da uzmemo ono što nam po zakonu i pripada. I nijedna firma nije uspela da... Ajde ovako, pošto nije to tema, ali u svakom slučaju ćemo da vidimo šta možemo da učinimo. Ostavite te podatke našoj Snežani u režiji sad kad prekinemo ovaj razgovor. Važi. Da vidimo šta to može se učiniti. Ona je tu zadužena za tu vrstu komunikacije. Pa ti si zadužen za ovu emisiju istine. Evo, ja neću da u tvoje ime, ali bi bilo dobro da gospodin, naš brat u Hristu, da dođete vi kod brata Neše u emisiju i da govorite o tome. To je bolje nego da dođe pred kamera da vas izvešta. Ali on hoće da se zabeleži taj tamo miting. On to želi. Možda je bolje da pre toga dođete ovde u goste pa da govorite. Dobro. Sve ostavite podatke. Sad ne mogu da zapišem, nije lepo da se čuje. Hvala. Ostavite vaše podatke i ovu temu za razgovor. U svakom slučaju, uvek smo bili na strani pravde i istine. Pogotovo radnika. Tako je. E, prema tome, tu smo. Pa ćemo da vidimo sve što možemo da učinimo. U svakom slučaju, ostavite podatke. Hvala vama puno. Tako da... Kako ste vi doživjeli ovu posetu Aleksisa Ciprisa? Jeste prekinuli vezu? Teo sam da vidim kako naš narod na to Naravno, reaguje. Naravno, ono što je važno, znači da Aleksis Cipras zaista saosjeća sa srpskim narodom izuzetno puno, da je i potpuno srpskog duha, da tako kažem, voli naše pesme, voli našu tradiciju. Naučili smo ga i da ukršta onako. Znate kako Srbi sa Kosova i Metohije kada popiju čašicu pića, to je običaj oko Pećke patrijaršije bio kada su Srbima za vreme turskog ropstva zabranjivali da se krste časnim krstom. I to, taj događaj je opisao Mehmet Paša Sokolović. Onda su Srbi ovako dolazili jedni kod drugih i da bi gospoda Boga pomenuli, oni su nazdravljali vinom ili rakijom i ovako uzmu i ukrste ruku jedan sa drugim da ispadne da je časni krst i tada su poželjeli jedni drugima, dakle svako dobro, beričet, napredak i onda je Mehmet Paša Sokolović zapisao da Srbinu možeš zabraniti sve, ali nikada da časni krst svoj poštuje. Tako da je odatle ta tradicija, pa smo i to naučili. Cipras je i to ispoštovao. Pričali smo mnogo o Kosovu i Metohiji. Vrlo je važno, pošto sada ovi predstavnici lažne države Kosovo, to je važno za naše gledaoce, predstavnici lažne države Kosovo, na sve načine pokušavaju da ponovo pokrenu u UNESCO pitanje, dakle, prijema lažne tvorevine države, terorističke tvorevine države Kosovo u UNESCO. Tako da, a vrlo nam je važna tu podrška Grčke, zato što Grčka jeste temelj pravoslavlja na više načina. Znate, i vrlo nam je važno da je jedna zemlja sa vizantijskom istorijom, gde na kraju krajeva ima mnogo i vizantijskih svetinja na prostoru Kosova i Metohije, da imamo tu njihovu podršku i oni neće biti za jednu takvu inicijativu, neće je podržati, što je vrlo važno. Eto, dakle, zaista jedna zanimljiva i značajna poseta. Meni je drago da sam uspeo
da uspostavim te neke bliže i prijateljskije kontakte Ciprasa i naših predstavnika. To je divno. Znate, to je, dakle, upoznao sam Aleksisa sa nekim našim i novinarima i prijateljima i predstavnicima i njegove ljude također. Tako da se nadam da će eto, taj, imati efekta. Pa, ne samo imati efekta, nego da će se kroz taj efekat dodatno učvrstiti odnosi dva bratska naroda. Govorili smo i o tome, o nužnosti da neke grčke kompanije dođu da ulažu, pošto oni zaista tamo je kriza. I grčke kompanije se sele u druge zemlje. Znate, velika je kriza. Ljudi koji proizvode nameštaj, ljudi koji, čak i turističke agencije, kancelarije sada širom otvaraju u Bugarskoj, u Srbiji, da bi se malo to promovisalo. Znate, u Crnoj Gori čak, znači, gdje su te primorske zemlje, oni čak i tamo idu pa se promovišu. Znate, i vrlo je važno da zamolimo, i ja sam to lično zamolio Aleksisa, da ne zaboravi naše sveto Kosovo i Metohiju i da pokuša da se potrudi da neki privrednik grčki dođe na prostor Kosova i Metohije, neka zaposli 50 Srba tamo, to znači da 50 ljudi opstaje dole da živi sa svojim porodicama, a nema većeg patriotizma i nema većeg dela od toga da sačuvamo dole srpski narod i našu dečicu tamo da obradujemo njihove roditelje, da rade, da zarade, da koliko toliko pobede one bodljikave žice oko kojih žive svakoga dana. A naš prijatelj, premijer Grčke, je dočekan onako kako dolikuje visokim državnicima. Naravno. I ja bih volio da sad pogledamo taj kako izgledao doček. Broj 2 je pokrivalica. Mi ćemo odavde malo da komentarišemo. Naravno. U sve visoke državne počasti, dakle, evo sad ćemo to verovatno da vidimo. Evo. Dočekao ga je naravno kolega odavde, premijer Aleksandar Vučić. I evo, kažemo, sve državne počasti, tu je i garda, je tako? Tako je. I vidi, evo, to je naš, oni se razlikuju po visini, ali... Ali se ne razlikuju po namerama, to je bravo, vrlo bravo, najbolje moguće rečeno. Dakle, ne razlikuju se po namerama, namere su da se naše prijateljstvo ojača, na više da se tih učvrsti, nivoa, pravoslavno, prijateljskom i dobrosusedskom. Tu je ono pitanje, dok idemo i gledamo ovaj prilog, mene često pitaju odakle meni kontakt sa Ciprasom, on levičar, a ja teolog. Da čujemo sada te nane tu priču. To je vrlo onako zanimljivo. Čak su mi i neki prijatelji zamerali iz crkve, čak i teolozi, kolege, šta ćeš ti sa njim, levičar? To ljudi koji samo koji ne poznaju i ne znaju pravila mogu da govore o tome. U Grčkoj, ono što mi treba da preslikamo na Srbiju, se pravoslavlje podrazumeva. Ne postoji ni jedna, čak i komunistička partija Grčke koja ima 15 poslanika u parlamentu, i za nju se pravoslavlje podrazumeva. Dakle, nema u Grčkoj udruženja, organizacije, političke stranke koja se protivi pravoslavnoj tradiciji i pravoslavnom predanju. Tamo se pravo, čak i ustavom je predviđeno i ono se podrazumeva. A sve drugo su ideje. Dakle, mi jedni veruju u razvoj ekonomije na jedan način, levičari na drugi način, ovi predstavnici radikalne levice na treći način. Dakle, Cipras jeste levičar, ali ni na koji način. Pogrešne su informacije u medijima da on ne veruje u Boga. To su zaista gluposti. Jer je poznato da u Grčkoj ne može da opstane ni jedan političar koji ne sarađuje sa crkvom. Crkva je tamo povezana sa državom, znači zajedno. Svaki mitropolit ima status ministra, ima platu kao jedan ministar. Dakle, plaća se iz države, vozi službeni auto sa ovim oznakama njegove mitropolije. Dakle, ima privilegije kao što ih uživa jedan ministar. Također i arhijepiskop ima platu u visini plate premijera, znate, Grčke, i on apsolutno ima obezbeđenje državno, ima sve privilegije kao predsjednik i premijer Grčke. Sveštenici se plaćaju u Grčkoj iz budžeta.
Svakom radniku zaposlenom se odbija 1% od plate za pravo za crkvu i onda oni primaju plate tamo. Dakle, ne možete da naplatite činodejstvo kada je sahrana. Nema tarife za venčanje, nema, apsolutno nema. Sve što daš, sve što čovjek hoće da da za krštenje ili venčanje, to postoji uplata u crkvi. Znači, i to onda oni koriste za narodne kuhinje, za pomoć studentima siromašnih porodica. Imamo nekoga na vezi, pa znači, da ne bi... Ajte vi, ja sam dao znak našem prijatelju, ali on to već zna. Od Boga vam zdravlje, Bog vam pomogao. Hvala. Bog vam pomogao. Ovako, ja bih htjela da pitam tog divnog momka. Ja sam razvedena i moj sin živi sa mnom. Otac kao otac, bilo je što je bilo, nije bitno, ipak je roditelj. Moj bi sin želio da slavi slavu, on je rođen pod ikonom Svetog Đorđa. E sad, on se dvoumi da li da slavi tu slavu, pošto je otac još živ, ili kako da slavi neku drugu slavu, možda nevezano za temu, ali da mi objasnite. Evo, hoću da vam objasnim. Vidite, to je ona tradicija koja je u srpskom narodu utemeljena. Ako gledamo kanone pravoslavne vere, on može da slavi bilo koju slavu. Dakle, važno je da slavi i da uzme jednog svetitelja za svoga zaštitnika. Ali, pošto mi, pravoslavni Srbi, i na to trebamo biti ponosni, imamo tu našu tradiciju da se slave prenose s kolena na koleno, znate, nikada ne treba, kakav god da je otac, kakav god da je roditelj, peta zapovest kaže poštuj oca svoga i mater svoju da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. Znači, vaš sin treba da slavi slavu svoga oca, treba da nastavi tu njegovu slavu i tu tradiciju i bez obzira na ponašanje, ipak je on roditelj. A je li on treba njemu da da što kaže da halali slavu, da preda treba, slavu kada treba da ga, treba da zamoli sin svoga oca da mu blagoslovi, da mu poželi srećno slavlje u budućim vremenima. Dakle, obavezno dozvolu blagoslov svoga oca. Ako otac ne da blagoslov ili nisu u komunikaciji, onda ne treba otac da da taj blagoslov. Neka on poštuje svoga oca bez obzira na to kako njega poštuje i neka sam uzme i neka počne tu slavu. Ali je obavezno da prvo pita oca. Ako otac ne želi neku komunikaciju, neka se on prekrsti, neka oprosti svome ocu. Nije ni on sudija, ni mi, zna se ko će suditi, a on krsnu slavu da slavi svoga oca. I da ne zaboravi nikada svoga oca, ma kakav taj otac bio. To je, eto, moja neka poruka za vas, draga sestra. Hvala vam lijepo, od Boga vam zdravlje, sva sreća ovog svijeta, prijatno. Hvala i vama, prijatno. Pozdravite Republiku Srpsku, ako zovete iz Republike Srpske. Hvala, Srpske. To je svijetinja. Odakle zovete? Iz Bijeljine. Pozdravite svetu našu Republiku Srpsku. Ne damo je, iako nam je diraju, ali ne damo je nikada. Ne. Ne, tvoje volimo, tuđe poštujemo. Tako je, tako je. Prijatno, hvala. Hvala vama. Dakle, pozdrav svima vama gdje god da ste na ovoj planeti. Ako ste danas sa nama, ja mislim da ste na pravom mjestu u pravom trenutku. Pričamo sa našim bratom, gospodinom Milošem Stojkovićem. Može tako se kaže? Može, brat Miloš, nebitno. A onda nam poslije dolazi od 11 sati jedna devojčica koja je dika ove naše zemlje, devojčica koja je odličan učenik, koju ja moram da je najavim da bi i brat Miloš to znao, dakle, koja ustaje u 5 ujutru, svako jutro, da bi trenirala od 5:30-6:00. Ona je prvakinja juniorska naše zemlje u klizanju umetničkom, što je dosta interesantno. Dolazi ovdje da ispriča tu priču i pravo da kažemo, bit ćemo danas u tom nekom posebnom raspoloženju, zato što nam dolazi takva deca koju treba da prikažemo, da pokažemo za primjer drugoj deci, a Boga mi, i da se nađe neki dobar titor, donator, kao što je to nekad u Drevnoj Grčkoj također bilo, da podržimo tu priču. Bilo je nekad i u Srbiji. Imalo. Mi danas u Srbiji nemamo zadužbine. Evo, danas... Ona trgovačka škola, piše tamo čija to zadužbina. Pazite, to je nekad bilo. Nekad su ljudi bili humani. Zadužbinari. Danas, to su dva brata se
svađaju, sude oko ara, oko parčeta zemlje. Nema više tog. Evo ti, vidite na Zlatiboru, bio sam nedavno, pošto je Zlatibor zaista i predsjednik opštine Čajetina, jedan divan čovjek koji pomaže svu pravoslavnu srpsku decu u nevolji i uopšte sve druge. Znate, neko se tamo malo zaigrao, misli da je sve moguć. 4 milijarde evra vredno zemljište hoće da prisvoji. Čitavo ono jezero tamo. Dakle, jedan čovjek, naravno, znate, i čak tuži predsjednika opštine zato što se ovaj zalaže da odbrani tu državnu zemlju, državnu imovinu. Znači, izgubili smo potpuno duh sabornosti, zadužbinarstva, a to u Grčkoj i pored velike krize još uvek postoji. Znate, mene raduje, u Grčkoj su crkve pune nedeljom. Pune nedeljom. A kod nas su diskoteke pune subotom do 5 ujutru. Pa onda ne može da ideš u crkvu. A onda ne može da se ide u crkvu ujutru. Ali se to sada, hvala Bogu, i kod nas malo menja. Još uvek mi nismo na nekom tom nivou. I to je ono, želim da vam prenesem, da prenesem našem narodu, našim gledocima, o čemu smo sve razgovarali sa grčkim premijerom. Razgovarali smo o tesnjoj, dakle, saradnji po pitanju Kosova i Metohije. Razgovarali smo o tome, i ja sam u to ukazao, da treba da se u Srbiji primeni model, kada govorite o istinskim vrednostima i o ovoj pravoj deci koja su krenula tim nekim zdravim i pravim putem, kakva je naša buduća gošća. Znate, u Srbiji je neophodno doneti zakon o oporezivanju kiča i šunda. To je vrlo važno. I sva ona deca koja se opredele za to da im primer budu neke seke i neke stoje, znate, ili neke karleuše, neka to ti mediji, neka to ti ljudi plate porez ovoj državi. Znači, pa neka se ulaže iz tih para da plaćamo seriju o Nemanjićima, da pomognemo da postoji fond za ovakvu decu talentovanu i dobru. Dakle, da pokažemo na pravi način da se zalažemo za istinske vrednosti. Ovako imamo jednu pravu našu heroinu, srpsku, ova kakva je naša buduća gošća. Leona Rogić. Znate, ali imamo još njih možda hiljade i hiljade i hiljade koji su proveli čitavu noć na kompjuteru igrajući Pokemone i gluposti. Znate, to treba da se plati. To se u Grčkoj takav zakon postoji. Idemo, ko se javio, oprostite ako malo zadržavamo. Ajde vi sad, dobar dan. Izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog. Halo, dobar dan. Dobrica ovdje iz Smedereva. Pozdrav za Nešu i za vašeg gosta. Hvala vam. Slušamo. Dobrice, slušamo. Želim samo da se uključim, da gostujem kod vas u programu povodom 15. februara, Dana državnosti Srbije. Tako je. I nosim kusta čovjeka koji je podigao prvi srpski ustanak i koji je finansirao drugi srpski ustanak. Kako? Slušamo i dalje. Radi se o Stanoju Glavašu. Aha. Čovjek koji je izabrao Karađorđa i koji nažalost, mi u Srbiji ne mogu, imam... Stišite televizor da ne bude sve duplo. Ne možemo da dođemo do istine, a mi kao porodica posjedimo kompletnu dokumentaciju od toga. Je li tako? To je sjajno. Naša televizija je televizija istine i evo put da dođete do istine, da gostujete u jednoj od naših emisija i da sve kažete. Eto, to je. Ajte, ostavite, molim vas, i vi vaše podatke. Znate, uvek znajte da postoji jedno mesto. Imam jednu posebnu želju, ako može, Nešo. Ajde. Imam jednu posebnu želju. Slušam. Da vaš sadašnji gost i da predsjednik opštine Čajetina kao jedan od najvećih donatara našeg Hilandara budu istog tog dana, 15. februara, ako postoji mogućnost, sa mnom gostiti. Da ih ugostim? Jeste to rekli? Tako je. Zapisano. 15. februara. Koji je to dan pada? Znate? Koji je to dan?
Tako je, tako je. Koji je to dan? Subota, 15. februara. Pa nema emisiju subotu. Može petak ili može ponedjeljak? To je sreda. Sreda? A sreda može? Sreda, 15. sreda, nismo. Sreda, ajmo ponedjeljak onda 13. Ponedjeljak 13. Okej, ako je sreda 15. nema problema. Sreda 15. dolazimo. Onda, predsjednik opštine Čajetina, brat Miloš Stojković, i mi ćemo tada da pričamo o svemu tome, a vi nam pošaljete tu dokumentaciju da malo prelistamo mi to. Tako i drago mi je da pratite taj rad opštine Čajetina, zaista. Apsolutno, apsolutno. Vi ste videli koliko je predsjednik borac. Ja ću da kontaktiram vašu režiju i da pošaljem na mail kompletnu dokumentaciju. Tačno, tako. Mail je pavlović.nenad@gmail.com. Tako je. Ali da znate, brate, kada god se pitate kako da saopštite istinu, onda znajte, postoji jedna televizija istine, naša televizija. Dođete ovde i pričate o svemu, pričate otvoreno, nema tu sečenja, nema zabranjivanja, nema ničega. Eto, to je... dobro. Sada ćemo, pošto ste rekli čarobno ime. Hvala vam puno. Čarobno ime Hilandar. Predlažem da malo se podsjetimo slikom kako to izgleda, broj 1 za našu režiju, a onda ćemo da ispričamo malo i tu priču o Hilandaru, malo samo da se podsjetimo na toj sveta zemlja koja se nalazi u Grčkoj ili kao da je kod nas ili kako god. Nalazi se u Grčkoj, to je u stvari autonomna teritorija u okviru Grčke, nešto što je Vatikan. Broj 1, evo ga. Za rimokatolike, to je Sveta Gora za nas pravoslavne, najsvetije, zaista najsvetije mesto gde se vera i pravoslavlje čuvaju na poseban način vekovima. I to nas spaja. Tako je. Hilandar je možda najveća spona Srba i Grka. Najveća spona, duhovna, srpskog i grčkog naroda. Ali ono što moraju Srbi da znaju jeste da nam je manastir Hilandar jedina institucija koja postoji od svog osnivanja do danas. Nijedna, ja to ponavljam više puta, nijedna srpska institucija ne postoji neprekidno toliko vekova kao što je to slučaj sa manastirom Hilandara. I mi smo, to je žila kucavica srpskog naroda. Mi smo jedini narod koji ima igumaniju, za igumaniju ikonu Presvete Bogorodice. Pazite, jedini manastir na svijetu. Igumanija našeg manastira je ikona Bogorodica Trojeručica. To je čudotvorna ikona. Evo, vidi se ovdje, to je taj igumanski presto na kome je ona čudotvorno došla. Čudesno sama, tri puta se vratila, došla na igumanski presto. Evo, to je taj deo, vidite. Ovo je kivot, gledamo Svetog Simeona Mirotočivog. I upravo temelj prijateljstva dva naroda zaista jeste i naš Hilandar. I grčka država, to moramo da kažemo, je u periodu pre krize koja je nastala u Grčkoj izuzetno puno pomagala obnovu Hilandara. Svake godine iz budžeta Grčke je odvajan novac. Sada to nije moguće, ali je želja Aleksisa Ciprasa da poseti Svetu Goru i u okviru toga naravno i naš manastir. Inače, kada govorimo o Grčkoj i o Ciprasu, pošto je on danas tema, moram da kažem da je prvi susret Aleksisa Ciprasa nakon dolaska na vlast bio sa arhijepiskopom i pre toga sa vaseljenskim patrijarhom u Carigradu, gde je jasno rečeno najjače i najtesnije veze nastaviti između predstavnika vlasti i predstavnika Grčke crkve. E, da se ugledamo na Grke, da crkvu svoju poštujemo, da se ne libimo kada vidimo, zvala je žena iz Bijeljine, ja sam imao jednu neprijatnu emisiju tamo kada sam bio gost. Znate, tada bio sam gost u Bijeljini, mislim svaka čast domaćinima na televiziji, ali su drugi gosti koji su došli, želeli, imamo li nekoga na vezi? Imamo, evo, ajde da ispoštujemo gledaoce. Ajde vi, dobar dan. Halo, dobar dan i pomaže Bog. Bog pomogao, brate. Tvrtko je ovdje, Kapija Šumadije. Ti se uvek javljaš i drago mi je da si se...
kad te čujem i kad te vidim kao da me ogrelo sunce. Hvala, brate. Pozdravi nam tamo srpsku Šumadiju. Hoću, ali pravo ti kažem, zvao sam te uglavnom zbog Aleksisa Cipresa. Oduševljen sam, znači susrela su se dva Varajića. Ja ponovo slušam priču, mislim da si ti čuo o tome o brzim prugama, švedski standard. I ja bih voleo da imamo premijera kao i što je Cipras. Opet je prevario Nemce za 250 milijardi evra, jedno opet sviraju buzuki, suzuki, uživaju. Tako bih voleo, pravo ti kajem pošteno, da živimo i mi Srbi. Veselo, opušteno, religiozni, nema mnogo kriminala, poštuje se porodica. I hteo sam samo da ti postavim jedno pitanje, može. Ako nije suviše škakljivo. Nije, brate, slobodno, ovo je emisija istine. Pa ti znaš da je Karađorđe izgubio glavu zbog heterije. Bio je član tajnog društva heterija, koja i sada još uvek je aktivna i u Grčkoj, a boga mi i u Srbiji. Šta je, bre, s ovim našim braćom Rumunima, bre, šta se bune za korupciju? Pa šta ima lepše nego koruptivno, odeš kod lekara, ostaviš 200 evra i odmah preko reda. Što bi rekao Velja Ilić, kraduckanje malo. Naš brat Velja, jesi vidio šta su Srbi? Sad kad je pao, svi prelaze i napuštaju ga, ali ne u opoziciju, nego idu odmah u vlast. Kaže, ti si Ćubre, ovamo, 20 godina ih je Velja držao na grbači. E, to je srpski narod, prijatelju moj, i zato pozdravljam te zbog toga što ti imaš mnogo više neprijatelja takozvanih nego ljudi koji te podržavaju. Gledam tvoje emisije, oduševljen sam i hvala, molim brat. Te, još jednom ću ti ponoviti, nemoj komunisti i neokomunisti, gledali smo njihov program, slušali smo, evo dokle smo dotrali, idući za našim najvećim sinom svih naroda i narodnosti. Jer opet, evo, bila je pre neki dan ova akcija. Aj, raširio si priču do doveče. Ajde, treba da slušamo gospodina Miloša Stojkovića da pričamo o toj grčkoj i tim vezama. Ma dobro, nešto, ako si se ti našao tu, tebi je i dalje drug Tito, normalno, najveći Srbin svih vremena. Ja to kažeš? Teško je se to od toga osloboditi. I ja sam nosio pionirsku maramu crvenu. Pa šta sad? Za nas kao narod. Nosili smo svi i mahla sam i dočekivali i otplaćivali, šta sad? Ne, vidite. Vi sveća se, lepo mi bilo tada, Boga mi, igrali smo se super, nije bilo računara. Hvala puno, zaista, ali sad moramo da se postavimo našim gostom. Evo, dobro je što je naš brat pokrenuo pitanje ovo Ciprasovo vezano za Nemce. Vidite, mnogo toga se negativno o Ciprasu govorilo. Ajde da prvo taj deo odgovorimo. Govorilo se negativno, ali ja sam uveren, on je u jednom momentu bio zaista lider na Balkanu na neki način od svih zemalja, pogotovo levice u Evropi uopšte. I čak i u našoj vladi pojedini ministri su bili ljubomorni, pa su napadali Aleksisa Ciprasa na ovaj ili onaj način, govorili kako je njegova politika utopija. I mediji u Srbiji i u regionu su često pogrešno predstavljali njegovu politiku. Pa sad kažu, Cipras pokleko, slomili mu kičmu. Nije istina. Cipras nikada nije kazao ni u kampanji, ni na referendumu čuvenom da će se vratiti Grčka na drahmu. To nikada nije bila tema. Nego su oni tim referendumom, pazite šta je Cipras uradio, želeo je da pokaže ovim strancima, znači da su Grci odlučni i da na taj način izdejstvuje neke blaže te mere, razumete, da budu povoljnije po narod. Ne zaboravite to da je Cipras za 300.000 porodica u prvoj nedelji svoje vlade, znači otpisani su im svi dugovi za struju, otpisano za 300.000 porodica i uključena električna energija. Ne zaboravite da je obnovljeno nekoliko televizija, dakle državnih, koje finansira država, da je hiljade medicinskih sestara, stotine u stvari medicinskih sestara otpuštenih, vraćeno na posao, lekari, da je ovim ljudima koji su bili prezaduženi dato da još na 130 rata otplaćuju svoje kredite. Dakle, 130 rata dodatno im je dato kao prilika da se ublaže ta kreditna zaduženja. Dosta toga je urađeno. Ali velike su sile se nadvile
I konkretno Cipras je računao na jaču podršku Rusije. Ja sam to njega pitao i nemam razloga da ovdje bilo šta krijemo, ako smo emisija istine. Zašto Srbija treba da sarađuje i sa istokom i sa zapadom? Evo, Grčka vam je primjer. Nemojte, ja nisam saglasan sa onima koji govore samo Rusija, samo Rusija, samo Rusija. Ne. Ja volim pravoslavnu Rusiju. Ali Grci su se ponadali, znate, da će Rusi da im izuzetno puno pomognu i bilo je takvih nagoveštaja. Međutim, kad je došao Cipras na vlast, otišao kod Putina i Putin mu je kazao da nipošto ne treba da prekida odnose sa Evropskom zajednicom, sa Evropskom unijom konkretno. Zato što Rusi imaju 50 milijardi trgovinske razmene godišnje sa Nemcima, a sa Grčkom imaju 4,5 milijarde. Neće Rusi naspram svojih interesa, pa neće. Znate, ni bilo koji drugi neće naspram svojih interesa da oni sada kvare odnose. Pa je Cipras morao na neki način da napravi neke kompromise, ali nikako da poklekne i da mu slome kičmu, kao što se to... Znači, mnoge stvari su u Grčkoj su dovedene u neki normalan tok. To je bolno, rejting njemu tačno da pada u Grčkoj. Znate, jer su ljudi očekivali sada da će trojka da napusti, dakle, MMF, da napusti teritoriju Grčke, neće smeti da dolazi, neće više biti saradnja, ali to ne vodi nikuda. To vodi, ali treba upravo je naš gledac da budemo mudri kao Grci, da uzmemo, da iskoristimo sve što možemo za naš narod. Naš prvi interes treba da bude Srbija. I ako je Srbija na prvom mestu, onda ćemo se truditi da izgradimo dobre odnose i sa istokom, i sa zapadom, i sa Azijom, i sa Afrikom, samo da bude, što se kaže, na dobrobit naše zemlje. Ali ono što je važno, Rusi su kazali da Grčka im trenutno nije prioritet, prioritetna zemlja, i Aleksis je ostao bez mnogo tih sredstava koje je očekivao da dobije, dakle, od ruskog naroda, što Srbi treba da iskoriste kao jedan nauk, a sa druge strane da znaju, meni je to Cipras pričao u Atini, da Rusi izuzetno puno žele sada da bace, da smo im treći ili četvrti prioritet mi, dakle Srbija. I to treba sada da iskoristimo, ali nikako, to je važno, ali nikako da ne iskoristimo onu mudrost Ciprasovu pa da i od ovih drugih dobijemo ako je nešto moguće. Dobro znaju da rade. Ajte sada vi. Halo. Dobar dan. Dobar dan, pomaže Bog. Zovem iz Beograda. Htela bih da pozdravim vas, Nešo, i divnog Miloša, koga stvarno divno je slušati i učiti nešto. Ja sam starija, ali uvek naučim nešto od tog divnog dečka. Popodne isto gledam vaše emisije. Miloše, razlika je velika, znate, između naše crkve i Grčke. Znate u čemu? Da vas pitam. Da li je u redu, pošto sam bila duže u Grčkoj, da li je u redu u njihovu crkvu kad uđeš, nemaš novac, ubacuješ, znate, kad uzmete sveću, ubacujete novac. Koliko nema, imate? Koliko, nego ubacujete, znate. A kod nas je sve, kad sveštenik dođe da osvešta kuću, to je cena, sačuvaj Bož. Evo, ja sam imala sad priliku i sahranila supruga i cifre su i 6 mjeseci, da li 40 dana, cifre su, moja penzija je mala, a sveštenik dođe i traži po 3000, na primjer, da bude 10 minuta, da održi opelu. Da li je to u redu? Dok sam u Grčkoj bila, poštovao me onaj sveštenik uvek, ja sam učila od njega malo grčki. On uđe unutra uvek, a Srbija ne, on meni da ne ostavljam novac tu ima, i sad mi je objasnio da onaj ko ima više, on da više. A onaj ko ima manje, on da manje. Ja kažem, nisam ponela, ne, nikakav problem. Kod nas to nema.
Znaš, sine. E, zato ja smatram da naši sveštenici moraju da privuku. Mene ne. Meni tačno, nema šta. Tačno, meni je Isus ugradio ikone. Ja verujem u Boga. Meni, za mene nije novac nikakva. Ali je drugi ljudi kažu, pa neću da idem, pa mnogo je. Pa ne mogu. Mislim da je kod nas crkva drugačije mora da pristupi, da što više ljudi okrene. E, dobro, hvala vam puno hvala na ovoj priči. Puno. Moramo da odgovorimo, ovo je važno. Mi sigurno hoćemo da odgovorimo, imamo još 5 minuta. Molim vas, odgovorite mi na ovo. Jel kod nas, na primjer, izvinite Nešo, pošto je 6 mjeseci, išli smo da zamolimo gore da nam neko naspe, pošto je slegla se zemlja, znate, i ovo je bio je mraz na grobu, pa da naspe zemlju. Znate, 1800 dinara, pa kolika mu je dnevnica, traže da naspe zemlju dvoja kolica, grobar. Dobro. A to je mnogo. E, znate šta, Nešo, sad moramo da prekinemo priču, još 5 minuta imamo za naše goste. Nećemo da komentarišemo posao JKP-a, to su grobari, ali da vam kažem, tu je ono, to je ono o čemu smo pričali na početku. Odgovor na vaše pitanje je sa samog početka naše emisije. Važno je da znamo, u Grčkoj se taj sveštenik koji vas je ispoštovao, koji vas je poštovao, taj sveštenik prima platu iz budžeta, kao državni službenik. Državni službenik. Od vaše penzije koju primate da živite u Grčkoj, 1% bi se odbijalo za crkvu. I iz tog fonda on prima platu. Krivično je delo, to bi izgledalo kad bi on uzeo novac, to je tako u Grčkoj regulisano. Da kada bi uzeo novac, to bi bilo kao kada biste otišli da izvadite ličnu kartu ili neki dokument, pa date mito za to, znate. Dakle, vi ako u Grčkoj želite nešto da date, zna se gde se uplati, to ide za širenje misije crkve. Ali ovde, draga moja sestro i gospođo, nije tako. Crkva je odvojena od države, crkvi je oteta imovina za vreme komunizma, izuzetno velika, sveštenici su godinama bili obespravljivani i to se tek sad vraća na neki nivo koliko je god moguće, što se kaže, da se dovede u neku normalu. Tačno je da postoje sveštenici, i to nije tajna, koji zloupotrebljavaju prosto ljude, naplaćuju više nego što treba, istina je. Isto kao što je istina da postoje ljudi koji imaju da daju i koji više daju na cigarete, kafe, alkohol, kafane godišnje nego za crkvu. Znači, u pravu ste i vi sa jedne strane, ali ima dobar deo naroda koji može da da za Johnny Walker, za Ballantyne, ali kad dođe sveštenik, skupo je. E, za taj deo se ja ne slažem. A slažem se sa vama da kogod nema i da kogod nije u mogućnosti da pruži, onda sveštenik je dužan da kaže dajte koliko imate ili čak da ništa ne naplati. Jer je on zabadava dobio, kaže zabadava ste dobili, zabadava i dajte. To važi pravilo za sveštenike. Dobio je čin milošću Božjom, nije to kupio. Znači, dobio je zabadava, zabadava treba i da da. Ali zapamtite, za kraj emisije još jednu rečenicu. Ko oltaru služi, od oltara živi. Znači, sveštenik koji služi oltaru i crkvi, on mora, pošto ne prima platu, da ima neki prihod. I svakako onaj deo populacije našeg naroda koji je u mogućnosti, treba da da i više koliko može da naspram onih koji prosto nemaju. Slažem se u potpunosti, ali da znate, imate divnih sveštenika. Naravno. Koji su primer, što se kaže. A 15. februara nama dolazi gospodin ovdje prisutan, je tako? Naravno, doći ćemo. Pozvat ćemo Milana, ne znam samo gdje će biti toga dana. Ima da bude ovdje. Ali da će Bog da bude iz Čajetine, predsjednika, da budemo zajedno. Zato što ste vi to tražili. Tako je. I zato što smo mi to tražili. Tako je. I istine radi. A eto, vidjet ćete, upoznat ćete jednog pravog Hilandarca i Srbina, Svetosavca. A sad da pogledamo, hvala puno, zaista. Kandidata budućeg za predsjednika Srbije, samo da ga ne promovišemo toliko. A dobro, to ćemo da vidimo. Ajde ovako, sad idu vesti, a onda nam posle dolazi Leona Rogić i Irena Kulić, dakle, jedan ženski trener, vredan pažnje. Hvala vam na pozivu.